Ajde, moram isprobati Samsung S20 Plus kak radi u rano jutro, 7 sati, utorak. Da vidimo kakav je video. U odnosu na A20 nije loš. Malo zooma, malo bez zooma. Izgleda kao magla, ali nije zima. Temperatura je solidna. Ajde, muslim malo prošetati. Macan mi se negdje vani skriva pa ga nema. Nije mi spavao v kući ovo noć. Tak ja inače čitavu noć sam na internetu, onda ujutro malo izađem van pa se idem odmoriti do poslijepodne. Magla, a nije neka velika magla. Vrijeme ko proljeće jutra. Točno mi dođe da idem štihat, vrti, sadit paradajs. Ali dobro, drugi mjesec još je prerano, nisam tak blesav. Uglavnom S20 Plus nije loš mobitel. Čak je dosta solidan. Zato sam stavil svoj A50 na prodaju. Ko hoće neka kupi, ko neće ne mora. Biće u rezervi. Sad jel bi neke radili ili ne bi možda. A gle, nebo je. Pazi, ovo čak ima i oblaka malo je. Ništa. Sad još malo popijem pivicu pa se idem odmoriti, onda poslije podne se opet probudim pa idem delat. Ajde ljudi, čujemo se za danas, dobro. Kao spora veza, kakva spora veza? Pa jedan internet je dobar navodno, moraš si misliti koji svi ostali. Bitno da pljačkaju ljude, a veza ime za kurac. Ajde, čujemo se poslije.